Pa radi. Eto, vidimo. Pa ja, otkurno ovo. Hajde, dobro. Hajde, daj.
Akkor marad sózni. Hagyjad. Én lalakor. Kadon. Da man se obuka. Šta još vola imaš? Koliko sad želje za fišku, znaš ti? Ajim se 42. Znaš što, malo skočili? 3, 2. Skočila je cijena. Daj ti. Daj tu. Šta još imaš tu? Vole. Nekad pokazat ću ti gdje je. Ajde. Idem jednu cijet donit. A. Ajde. O. Ajde vam okolo. Dovoli. Hoće. Hoće jel? Hoće, hoće. A ne živa ću ja. Ostavi, ne treba to. Peca ovako gura da bude teže. Ma ne treba to, niti gledaju, niti ništa. Treba im bombu staviti.
odbio sam tijelo da ti... Bombu, bolje. Da ti ne odbio. Šta vučeš ti? Ne, šta ti? Neki zaveži ovo. Ima li još ništa? Već ćemo da tamo baciti kontejner. Ne će baš vezati. Nemo sad ovo došlo, ne trebam ovo, nema veze. Nema veze, neću. Jesi metio ono parče? Čega? Nici. Čega? Onaj... Čega bi ono? Ma ono... Bakar. Nema, nisam vidio bakra, gdje ste sakrali? Nema to, ne, nema da te. Ajde. Ma ne, to ništa, nema gram. Jel da? Ma još. Gdje ti je bakar? Čuvaj se na tropane tu. Ajde, uvijek. Evo, kako je težak onaj. Evo sad ću ti... Pa ne, za ovo nišibicu uzeti. A ko je? Ovo neće oni vagama, nema ovo ništa. A ima još? A to bakar, ej, ej, ej. Nije, nemoj zaboraviti. Neću, ima malo, aj. Možda ima... Ma koliko ima ovo? Pa dobro, koliko ima, ima, daj, ovdje ću da stavim. Nemoj ga zaboraviti. Šta ću ti uzeti? Treba i tri bureka. I tri bureka? Ja. Ti zatvori ova vrata, Lole. A? Uđi ti gore pa zatvori ova vrata, kuda? Ova vrata svježi kako ti je. Jak? Pa ja, bila sam svijeta. Mogu i tamo, ti otvorio je. Pa jesam, tu sam prenosio. Dobro. Ima li još išta? Nema ništa. Kad varu cijevi? Kažem, kasnije. Kakve su ono cijevi gore? Ja vidi. Ovdje, ovdje, Bona. Me čekam. Češ tamo? Vidi. Budala mogla sam tu dati. Ja govorim ovdje, ti tamo poletila, tamo. Ajde. Ima onda dvije one cijeli. Čuvaj se, čuvaj se. Možeš li? Daj ovdje, daj, ne moraš mušati, daj, daj. Eto još jedna. Nema samo ovo. Eto još jedna bona. Pola ima burika. Jedna tamo, trebam. Eto jedna još tu. Pola burika tu. Ja. Ono je drvo. Nije to drvo iznad. Eto gore, gore bona dozira skroz. Ovo? Ja. Ovo je drvo. A to iznad, iznad tu. Aha. Aha. Jadna kad ne vidim. Ja tim te naložila, a željeza. Kad ne vidim moj čeh. Dobro. Na. Hoćemo... Tu žicu, jel, kao? Jel. A joj treba mi ovo. Da. Da mi je ovo. O, e, ne može sad ovo jedno. Ma ja sam ti vikao da smotaš sve, nisi smotala. Na. Da. Ja sam ti govorio, smotila se. Sad bi ti i ovo. Ajde ovo, sad im ovdje već. U glavi. Ne
znam ovo pok... Ej! Gdje je? Sačka. Šta kažeš? Poklopila ovo ovdje. Pa neka se, da ne upane neko, da ne upane neko tu, tu jamu. Pa i kapaka, šta će, ko da će... Pa to ovdje boj tvore, ovdje. Uduće godine će skuplje biti. E ta Lole, septička je ovdje. Septička. Lole, znači tri hljeba jeli. Jeli. Četiri hljeba jeli. Četiri hljeba i tri burek. Četiri hljeba i tri burek. E to ti je to knap. Šta? To ti je to knap. Može bi se. Pa što? Da sam ne, šta bi želio? Si vidio? Kako ti nije grota bola? Pa šta ćeš? Šta bi ti iz ovoga? Ništa. Čekaj, je ovo će panit. Aj ovdje sad, ja što tamo izbačka sam tenjera. Ne daju oni račun, oni samo pare daju. Ne daju račun sa vagije. Ne daju. Samo ti daju znako pare. Pa, pa ne sme valjda prevariti, evo te. Pa ja rekao sam ti da uđeš četiri hljeba i tri bureke i moraš jest tri dana. Aha. I mačkama davati. Malo sutra. Ja. Imaš još išta? Šta je to, brada? Lole. Obri se, takav lijep. Lole. Lole. A? Odo je, haj ti u kuću, hladno je. Haj ti gore. E. Za, je, zavežu ova vrata, hajde. Pa ne mogu opaviti. Vidiš kako je pati. Aj, malo da stavljem ovo uzmi. Ajde, E, aj vraću ja tu kamen, samo da ovu... Kako si ti se osvezala, ti je lopovinom kradu. Da ti ne bi upala. Zemo tu godu, pravim. Šta kažeš, Lola? Evo ga, Lola, sad ćemo mi tu njega družiti. E! Čuvaj se. Ne, Bog te pomoći. Sad ćemo mi njega družiti. Čekaj da skinem čuvaj, to. Čuvaj se, Lola. Čuvaj se tamo, čuvaj se. Čekaj, čekaj čuvaj da skinem, mam. E, bože. Pa ćemo se zapetljati tu, imat ćemo problema. Jesi li? Ajde sad. Medo, podoći, zrvi ga. Eno medve tuke, zrvi ga, Lole. Zrvi ga, dinoću ti duš. Ima gore kostiju. Zrvi ga, dinoću ti duš. Medo! Zrvi ga, dođi, dira. Ma dođi, bleco! Dođi! Neće ovdje da se igra. Evo sad ću ovdje. E, Lole! Nemoj zaboraviti! Ne znam ja, primaj li oni piškovu žicu? Ne primaj. Je mi guma, raja, pali. Može sve, ima sve. Pa nema puno ide željeza. Sad nema puno ide željeza. Šta radiš ti tu? Malo poga, čekaj. Ajde. 42, ja mi se 45 nima. Evo ja. Ivo te, padno tu. Ajde. Čuvaj se ovak, upatiš ovo, neće te odpetljati nikom. Do nove godine. Ajde. Jel dobro? Dobro. Evo me zima ovdje. Moraš papići kutiju šibic da uzeti, da se drugi. Neću, ja bi se dobro evo, hrati mi čizme. Aš mi mora plaći čizme. Hajde, ti još još jel. Da okrenem, oma. Hajde. Ne, samo stavim. Više jedu ovako je tako. Dobro, više ima rola, teže je ovako kad je. Ja, više. Ma ja. Kad je šire. Mi sad će meni ove kese praviti, ja moram izbaciti. Vamo ga bliže ovo. Pa ovdje ću ovdje. Evo tako, evo to vama. Kako? Da ne zapinaj za to ovdje. Pa nekaj, s kim će ove kese su ovdje smeće u čakvu? Ovdje.
samo izbačio. Moram da zakljubo, vjetar će ga odnijeti. Ima ovdje na plehova kako ti bolje. Nek stoje sad to, kasnije. Mati se i onaj moj stari zamrzivač. Pa treba je zamrzivač i šporet ćemo onaj. I šporet, a da se još negdje nešto naći. No, prohodaj nekad pa, vidi. No, raja baca. Ovo će mi još. Je li ovdje ovdje se vidi? Dođi, evo ga, dođi, evo ga, javim se. Ma, gdje ti jebe mu majku, pa gdje ti imaš gore kociju, ostavila sam ti ja. Gdje si bio? Aha. Gdje si bio? Čuki, nešto veliko, javim se. Dođa moja, djece. Kad me neki dan na televiziji iz čovjeka prešlo ovaj virus na Kera. Na Kera? Ja. Bogatno. Jo, na televiziji, majke. Jel ostao Kjer živ? A? Jel ostao Kjer živ? Pa nemam pojma, samo tako je ovdje. Pa kako si znali da je prešlo? Gdje si čukali? Dođi ovdje. Ajde. Ajde, ode ti. Dođi, Medo. Dođi, ča dvići. Medo. A kariola? Pa šta sa njih? Pa neš nju bacat, Bona. A jebot. Šta će sa njih? Jeli? Nosi sve. Pa šta ćeš kariole, dobra je. Ljubav, kad je dobro da snima. Dobro, ja što je? Da malo ostaj. Šta ćeš, Karioli? Šta ćeš sa njih? Šta ćeš sa Karioli? Pa ništa, na tovar. Pa što? Pa predaj. Pa to će ti platka željeza. Ajde. Imam ja kariolu. Ajde, sad si. Samo bio ti rekao gumu skinut. Pa jesam, ali nije vezi. A ne, samo nekaj ako baca, dobro je. A ne, piksni odšle. Daj, mogu prodati pijacu. Do pretvoraka za njim. Aj, još malo. Čekaj. E to, ali ovaj, bo ti pomoj, pravo. Ajde. Evo i ovu korpu bašiti. Sad će čava, kolica, ovo si ti. Ovo si ti. Na to sam. Sinakano ti si ovo. Bači je ovu korigom. Šta što ovoga? Ovo ne otkupili plati. Ja moram da jedu, sad si mene ovdje. Malo, kavale. E da je one sjevi željezno. Koje? Ono. Ono za ono. Evo betonsko. Sajmo. Odiđe će vjetar. Piško, je li ista cijena svugdje? Pa tu je to. Vidi ona je onda u Nisibas. Ma ja ovdje kod onoga salke, znaš, preputa vinarije onda. Ma je ko ne, ono su. Romine. Ja, znači. Onda oni cibos onda. Kod na staru, na teretnu. A, onda je komplet vaga. Ništa. Gdje ću no ti nakupio? Koga? Imao i ja onoga smeća. I mi što odbi, ja sam ti. Imao i ja svakako, pa pokupio je ti roštveta. I tamo ima kod gazde, jel da? Nema. Nema. Odo. Ajde. Ajde. Ajde, vidit ćemo ti.
Ćao, omladine. Ćao. Čuro, Đuravi. Dođi. Mec? Mislim će samo malo. Lola. Lere. Hajde, šta radiš? Evo. Pa šta je to? Pa očelo sam ti ono gvožđe. Očelo sam gvožđe. Šta ćeš tu, jedi sad, ne sakriva, jedi. Možeš li jest? Informativna, i edukativna. Muzika je bila moja vokacija od rane mladosti. U jednom od izvišta je radio stanice. Sparina! Gdje ćeš tamo? Sjedaj, jesi napuna cigara? Nisam, nemam duana, ono, kilo. Pa što nisi rekla, djebemu, što nisi rekla, da ja bio na pijaci, evo zaboravio ja, bogavi. Zaboravio ja da nemaš, eto. Hajde, u to ti ja mi upunjenu. Evo sad sam nju mogao sam ti uzeti, evo prodali smo. I, pa li tamo nešto ćeš to? Gdje ćeš? Gdje ćeš? A, ma čekaj, jebote. Pa sjeti, bona, sad. Evo. Daj vode, neću onaj... Neću ništa. Aha, to, Loro. Pa što šećerla? Okej. Okay. Šta si ti sebi, pa si tu da ne slušiš tu? Šta si ti sebi onaj... O, ma čekaj, ne čujem te ništa, brate. Pa što skačuješ? Očero sam ono tamo. Očero sam ono na otpad. Pa očero, pa ja... A ja? Eto sad. Koliko je bilo onoga? Bilo je... Bakra. Pola kilo je. Pa je. Pola kilo, ali izvagali su ga pola, teo sam vas odnoio sam. A ja. I pošto je kilo. Nemam pojma, zajedno mi sve sračuno išlo te ovako. I koliko to bilo kila, Boga? Ma ne znam, Boga mi on mene načela na vagu i da ja moram istovariti. Onda se opet vratim na vagu da me izvaga. Nemam pojma, evako, dao mi 80... 1, 2, 3, 4... 85 maraka sam dobio za ono sve. Mm-hmm. 85, dao sam... Mm-hmm. Slušaj, dao sam onaj... 11 maraka sam dao za onaj... Za burek i hljeb. Ili ti malo? Neću, ostavim, nek imaš ti to, Lole. A. Nek imaš ti, pa onaj, kad bude penzija, onda ćemo. A. Kad bude penzija, ostavimo da ti mora biti do penzije. Nem, bila je juče, Ali je otišla. A. Je otišla? Nije men. Nego? Uvijek posle dva dana, tek u ponedelju. Eto, ostavi, šta znaš, mora ona nešto biti, pa neće biti. Gdje uzim? Neću mu ona. Pa ovo ti, ostavi sebi. Kad bude penzija, ona iduća, onda ćemo i nešto I drugo. I šta ti rekao da... Šporet? Za... Da... Zašto? Šporet, ja. Pa mi ovaj ćemo očerat na otpad. Evo ne, javi kad se
jedna žena kaže hoće da hoće jedna žena da ti uzmeš pored. Pa reko ja otićemo vidit kakvi ima i koje ti paše. Znaš? Mhm. Ono odmah centralno uzeti. A vidla taj nakrpi. Ja. Da. Možeš odmah ono centralno za centralno uzeti. Ujebati, kuraceno je. Eno, na struju, ni jedno ni nisam zapalio. Što? Po koliko ona trošuje? No bolje nego se mrznut. A? Bolje nego se mrznut. I jebi ga, treba platiti moje. Pa je. Sparina neka je, ja sam se uznojio seo da sam ono prikol čudnu kod... Pa što nisi odmah skinuo? Pa evo sad će odonijeti burek da se ne ohladi. Gdje je burek? Iz ga sakrila. Ja ti rekla eno je da me ne uzmeš. Aha. Pa ja, ne znam, ona žena stvarno ti je dobra. Slušaj, po mene sramo. Što si sakrila burek? A ja jebu. Sjeti. Neka. Neću, ali htio sam ja napijat, sam ja jeo ćevape, šali. Čekaj, neću, neću, šalice moram, neću. Ma daj, nemoj boga ti. Šalice, prosim, kaže jedna žena, kaže, vidi, kaže, pojeo je burek i meso. Tamo gledala. A ona jedna kaže da sam ja u Bosni, ja bih je kupila onu mašinicu za cigare. Kako? Pa za cigare onu mašinicu, da je u Bosni. Pa kad dođe, kaže, ako bude, kupše. Pa eno. Joj, vole, narod. Hajde, i ja ću... Ja neću, ja sam pojio, ej. Pojio sam ja jedne čevape, gore velike, na pijaci. Znaš kako su dobri bili, friški. O. Boga mi, dobri su bili, znaš kako su je pojio, popio jednu kiselu vodu. Malo hodo i popiš. A evo, kaži da ja odmrznem, pa mogu ti isprziti. A šta šmrznut? Čevapa. Pa već si zamrzla. Zamrzljivač. A što si držiš zamrzljivaču? Ha? Jesi, si, oni nisu pečeni oni. Aha, dobro. Pa dobro, nekad ćemo ono drugi put, kad budemo na sadli krompiru. Kad budemo sadli krompiru. E, dobro. A kad ćeš sad? Evo, čim bude fino vrijeme, sada idući sanice. Da ja imam posla. Jesi lozu si obrezala? Ali? Bogu moj, jesam obrezala i ono iskušala i juče je dole četar loze ispod zida. Da. I već su počele. Već počeo, pa dobro ja. Treba rezati na vrijeme. Jel to snima? Jesam. A? Jesam. Jel? Jesam. Snima? Ide program, ali ide show. Šta si radila ti? Pa gdje se uključio? Pa nisam na bateriju, imam na bateriju. Ja, nisam u struju uključio, da ti ne trošim struju. Aj, skupa ću vam pojet, Bože. Neću, ja sam pojio, ja, da mogu ja pojio usput, bi ga ja čopo. Moš ti da čuki, Bože, pa ćeš ti jest. Moš da čuki, ili ćeš ti jest. Šta imam posla? Šta? Krećit moram. Ja, hajde doći ću majstvo. Morat ćeš me kupiti u polu. Ja. Dalje. Emo šporeta, emo cigara. E, pa šta ćeš? Pa ono, za Božić. Svi puše, sem, ja. Sem tebe i, ja. I žene i ja. Babe. Ja. A dobro, pustim ja, požutilo. Ali brate i Milada. Pa je, jes, požutilo ti je malo. Zvala me je rekla je, doć. Kod danas ja, ka nemoj, imam posla, sejo će mi gvožje. Ja. Gonit, a ja moram to iskupljati, soltirati. Pa imam tamo što mi one granje da reskam. Pa imam kopat. Imam krečit. Tepi je, kako ću, Bog sam zna. A, pa, duga je godina. Duga je godina, polako. Nije mi nikad ovako izdjelo. A što ti ovako počedilo? Ili ću ostaviti cigare, ili više ga u kući neću zapaliti. Pa sad ide fino vrijeme, moćeš vani, Lolo. A? Moćeš vani kopati i pušiti. Pa to ljeti radi. Pa znam, na te vas pa, nije mi ne mogu. Čuvala sam, ja. Pa otvorim prozor, pa na prozor, pa na prozor. Ja, pa ćeš onda razboliti se, znaš. E jebi ga. Pa jebi ga. I šta ćeš?
I kažem tako, mlada, zvala me odmah ono kad si snimao. Aha, šta kaže, doće li? I kaže, doće. Ona je sestra i sestra će mi pitu napraviti. Aha. Ja kao, nemoj Bona da se mučiš, nemoj me, samo me zadužuje. Ja. A ti znaš, ako mi neko da zrno šimće, ja gledam cijelu kutiju. Pa jest. Da vratim. Uh-huh. I šta ćeš? I Elvira, vidim dva dečka, ali ne vidim. Ko je? Ja. Šta treba dečki kad gledali čuku? Da se reći nema ona je jedan. A ja odšla tamo vidim granje oni donijeli. Aaaa. Od košćali. Pa što se reći, evo vam čuku, nosite ga. I ona, jedno je da mi reče, ona, kako je ime? Ova dole. Plava. Elvira. Elvira. Ja. Donila mi gran. Uh-huh. A ja sam baš sam rekla onoj. Te kupila mi mašinicu, kupila mi filtera. I otišla i ja. Ona spavala, dala ono malo, nisam ni ulazila. Jeste. I tako ti... Pečo. Lole, ovdje ja onda sve po planu. Ovdje ja ti to onda malo ovdje radi. Pa što će ovo dan? Pa eto onaj, ništa da ovo malo, za ovaj... Pa neću ja onda dolazim. Pa doćeš ti, ovo samo za ovaj, za onaj otpad. Čuješ da ti kažem, šta? Nisam dobra. Pa dobro, moraš malo šta zapaliti. Zašto ja da zapalim cigaru? Jer što je najgore, niti vidim... Pa doću ja onaj s baterijom. Nego što ne čujem ništa. Doću ja s baterijom. A ti kažeš što ćeš da mi budeš prevodio. Pa prevodio ja, moram ti ja napravit ću ja lijevak. A po 5-6 puta mi nešto kažeš, ja ne čujem. Pa to ima veze. Pa se sprdaš sa mnom, smiješ se. Ostali će si ti, čekaj ti. Evo, dobro, bojem, volim. Kad sam ja... Mnogi su pomrli, Lola, ti si dobro, ti si krizu prebrodila. Ja, ona... Ti si krizu prebrodila. Sad u 60 mriju, 50. Znaš šta, Enver kaže na ona Edo što je nam oko i ti. Ja. Ja su to ne razumijem. Šta kaže? Pokazuje na ono u Švedskoj. Ja. Jeli? Jesu u Švedskoj. U Švedskoj. Aha. A tamo ja imam od tetke sina. Dobro. Još sam bila u izbjeglištu. Dođe brat, eto, od tetke mi sin. Da. 50 godina ga nisam vidio. A. Vjerovo ili ne? Evo, ja sam fukara. A ne bi mogla doći prazne kise. Nikome. Pa znam. Odvojit ću od usta, ali pa znam, ne dam obraza. Ja. I evo, znaš sam, nikad nisam nikome dala do znanja, imam li nema. Just. A nisam nikome na vrata otvorila da mi da neko nešto. Nego živim od bašte i ovo malo kako ja živim. Pa znaš da sam odvajala i mojima. Jesu slava u Beograd, tamo u Srbiju. Znaš šta. Ona, i jel ti donio šta taj otac gdje si? Da, jabuku. Znaš šta jabuku. I vidim ja, znaš. A ja... Namjerno, yeah. Jer sam ja radila u cimu, pa imao, pa sigurno
500 kvadrata. To je sve zaraslo. Ti isto krčila? I zono me čovjek. 400 maraka je ona kupina, to je zaraslo. Yeah. 400 maraka mi dao i to one stare. Surovima. Njemačke. Surovima one, jel? Mogao si kupit svašta. Ja, ovo, to je bilo puno para. I to sam ja ostavila. I još to sam krećala, prala tepije, ovo, ono, svašta. I čistila stanove. I pokojni brat, kad je stao rat, do Sarajevo. Na, kako se zove, od aerodroma, ona granica sa Srpskom Republikom. Ima Vratice, ja. I još nekako. Dobrinja. A? Dobrinja. Ono tamo, je Rukavica, i, Rukavica. Hajde dobro dalje. I onaj, i ušli, ja i brat. A sin pokojni će doći iz Beograda. Aha, i cijela familija. I ja, kad smo se rastavljali, znači, tu ona je, da izvineš, meni se mokralo, vidim, piše vulkanizera. Nisam znala da je Srpska Republika, aha. A mi ušli malo. Ja. Kažem ja, brat, odo ja tamo, ono, bilo grožja, smokava, pun gepek, sva sam ja, ti ste natrpala. Nabrali. Ja. I kad sam se ljubila, pozdrav, ja, kao molim vas, mogu li u WC? Kaže, idi tamo. Gdje bolo tamo? Pa tamo. A nema, nema... 30 metara, da idem u muslimana, da idem u WC, znam se? I ja tu cijelo. Yeah. Ispituje on mene sad ima kata. Ja, yeah. I crsko ime Filipović, yeah. Isto yeah. Ima muslimana, Muhammed Filipović. Yes, yes. Jel? I pita on mene koje sam vjerio. Ja. No. Šta ti gledaš? A ja, ono, živila 30 godina u Srbiji, pa sve govorila ono, bre. Ja, bre. Onda govorila mleko, ja. Leb i tako te stvari. I upitam koje sam vjeruje. Yeah. I pita me na kojoj sam strani u Mostaru. Yeah. Ovo, svidala. Sve me... I ja pričam s njime kad čekam sina iz Beograda, pokojnoga. A bašta. Svašta je on meni nabrojao sve djece. A kako je to? Pa prvo te bio stio zatjerat. A? A prvo te stio zatjerat. Ja, eto. Kako je se promijenuo? Ali, ne znam. Pošto ti vikala brej i hleb i mleko, jel? I ja. Pa, sad ću ti pričat, posjeti me za cigaru. Ja. I ja, eto, te godine unuk je pošao u školu. Aha. Ja se ljubim s njim i ono, 500 maraka, ovo dajem tajki, kad budemo se rastavljali. Ja te ne bi vratio. Nek mi je laka zemlja. A on meni piše, draga majko, mjesto ja, tebi, ti i meni. E šta si rekao za cigare da te podsjetim? Dobro, da ispričam ovo. Ja, znam, pričao s ovom, nema pak. Ajde.
ti meni, kako mi je, kaže, ono, dobro došlo, naš. Pa ja? Nije to jednom. Meni Rameti Fatima tepi je za ucelenje kupila. Pričala sam ti, znaš. Ja ne, pa ponjerke, pa svata ne. Pa svata sam im. A sabo me zovu. Dobro. I šta za cigara, aj spričaj pa da idem. Ja bola, volim šaru, to me drži. Pa jest. Kad su bili rezervisti, kad je no, rad počeo. Eto, koliko ima sa terase do Noktoška? Pa ja. Desetak vetara. Koliko? Desetak vetara, 10-15. Nema buna, nema. Kako? Otko 10 metara? Pa i 6, ajde. Pa tako. Ja djuk, 5-6, dobro. Sjedim ja na terasi. Oni puše ili puše. Vola bi zapalit se nego... Ma kakvi? Ne smem ni da tražim, ne znam ništa. Ja. Yeah. Puše li puše. A meni će da dobiti. A ja... Ma strašit ću, pa ako mi da, da. Yeah. Ako će me ubit, nek ubi. Koga jebe. Momci... Hoćete mi dati jednu cigaru da zapalim. Kaže ona jedan, a što da ti dam? Čuj, čuj. A ja znaš da sam bila za Srbinom udali. Ja. A što da ti dam? Pa veljo ja sam pola vaša, pola nisa. Znaš? Ja. Kako, kaže? A ja ustanem, kako? Pa kažem, otpaca doli sam vaša, a gore nisam. Kad se oni počeli smijet, i eto kažem ti, je u ratu, a nemaš ništa. Jesi dali cigara? Cijelu šteku. O, dobro si prošla. Eto, zbog te šale cijelu šteku mi dali. E, dobro. Je zbog mi. E, dobro, malo. E. Dobro. Role, odo ja sad. Pa valja, valja i šala. Valja i šala, valja. Raja voli šalu, aha. Ja. Znači, stajma o životu. Ne mogu da se sjetim se ja. Ovako svašta. Pa ovako se nekad sjetim, već ovako kad legnem i sad što ne mogu da spavam se. Na, pričala si, ja razmišljaš on tako. Bogu moj, sve šta mislim. Na, ja, pa samo molim Bogu da umrem na nogama. Ma ja. Ma ja, vi šta se dešava? Šta da padnem u krevet, ko će oko mene? I da imaš ti hrpu para. Neće niko. Ja neće niko, ja. Je li tako? Tako je. Možda bi to je jedno. Da. Rone, odo ja sad i kad ćemo... Nešto nam tijela reče i smetnu. Dobro, kasnije ćemo to. Lole, ja. Odo ja sad. Idem ja, moram se predstaviti, mokar sam. Oznojio sam se ovo dok sam vukao ovo. Pa da sad ovo kajem da ne dolazi. Ne treba, večera ćemo, moram večerat, pošto oni su rekli. Čuješ? Evo, samo da ugasim. Ajde. Evo da ugasim. Kad ugasiš. I hvala ti. Ja. Hvala ti puno.